Ministarstvo privrede Vlade Republike Srbije saopštilo je da je Agencija za mala i srednja preduzeća Evropske unije objavila javni poziv u okviru COSME programa za podršku sektoru malih i srednjih preduzeća i preduzetništva u oblasti modne industrije i turizma. Na javni poziv se mogu prijaviti projekti razvoja novih proizvoda i materijala, dizajna i proizvodnje, maloprodaje i marketinga, kao i oni usmereni ka razvoju kreativnih industrija u različitim oblicima turizma, i to na tržištu Evropske unije ili međunarodnim tržištima. Ovaj instrument programa usmeren je na unapređenje i podršku akceleratorima, inkubatorima i drugim organizacijama za podršku visokotehnološkim, inovativnim i kreativnim start-up kompanijama i malim i srednjim preduzećima. Ukupan iznos budžeta javnog poziva je 2 miliona i 600.000 evra, od čega je za modnu industriju opredeljeno 1 miliona i 600.000 evra, a za turizam 1 milion evra, dok se po projektu sufinansira maksimalno do 75% ukupne vrednosti projekta. Prijava se podnosi elektronski do 19. oktobra do 17 časova putem naloga na portalu za učesnike, ističe se u saopštenju.